Vučić je odradio medijsku prevaru veka. Možeš za 100 evra da se upišeš da imaš nelegalan objekat, ali ne i da ga legalizuješ. Vučić zbog toga sada posjeduje spisak 100.000 objekata i imena vlasnika koje može da ucenjuje rušenjem objekata. U katastru ostaje zabeležba da je objekat upisan po ovom posebnom zakonu, što znači da država ne garantuje za njegovu bezbednost, stabilnost ili usklađenost sa građevinskim standardima. Drugim rečima, plaćaš 100 evra da priznaš i upišeš da imaš nelegalan objekat, kao postojeće stanje, ali to nije puna legalizacija u smislu da objekat postaje kao da je legalno sagrađen, sa svim dozvolama, građevinskom i upotrebnom. Za punu legalizaciju, ozakonjenje po starim pravilima, Zakon o ozakonjenju objekata, potrebna je mnogo složenija procedura, geodetski elaborat, dokaz o stabilnosti, urbanistički uslovi, plaćanje doprinosa za građevinsko zemljište itd., što košta hiljade evra i traje godinama.